kako otprilike naš dan izgleda. Pa da krenemo sa tim. Naravno kreće se sa kafom i beba sa mojim danom i mojom ljubavi. Sad ćemo mi da se... Dobar dan, dobro jutro, dobar dan. Dobrodošli. I love you, beba. Say. O, kaže, volim te moja beba. E tako, kad smo taj mali deo završili, onda ovako malo ispružimo noge, ovako na suncu i gledamo u, vodopad naravno. I dalje, moja beba i ja planiramo šta ćemo dalje i kako ćemo dalje. Ja danas imam 1000 neke gluposti da uradim. Ona je već dosta toga odradila. Zalila je cveće i počistila terasu od lišća i sve što je ostalo bilo pri ruci u njenoj pameti. A ja, ajde vam pokažem što ću ja danas. Krećemo od ovog ovdje dela. Moram da sklonim ove kartone. Ovdje sam lepak bio stavio za one večne pacove, ali kad sam ona dva uhvatio, pošto nismo bili tu jedno vreme, bili smo u Beogradu, nisam htio da mi se usele ovdje na terasu. Uhvatili smo ona dva i odvezli smo ih 3 km odavde, pustili smo ih, stavio sam lepak i drago mi da se ništa nije na njih uhvatilo, na lepak uhvatilo. Sad ćemo da se javimo našem drugaru Gušteru. Baby, what's the name of this lizard? Kevin. Ovo je Danin Kevin. Ajmo Kevin, to je to. A ja da nastavim dalje. Ja ću danas ovdje da izmerim, isplaniram gdje će da ide roštilj. Roštilj mora nekako ovdje. Ali ne znam kako ću ja to da izvedem, pošto je ovdje rupađa. Evo vidite, čim se prođe ova daska ovdje, još malo i dole je rupa. Jedno 3 metra. Tako da nisam baš siguran kako ću taj deo da izvedem. Mada hoću da ga stavim taj roštilj u ovom delu. Ne odavde od terase, nego otprilike od ove crne ploče ovdje. Da ide prema tamo. Znači to je moram očistim danas. Da izmerim. I da vidim kako ću i šta ću s tim delom da odradim. Onda, šta ćemo dalje da radimo? Onda se moram popeti na krov. U stvari ne idem na krov. Nego, šta moram ponovo da uradim kasnije. Evo. Da siđemo ovdje dole, da vidimo samo šta se događa. Ovdje je bila zmija, nema više. To li uhvatila, šta je južila. Evo i ovdje sam bio stavio karton, vidite, ni ovdje se nije uhvatilo ništa. Mogu vam reći da mi je jako drago što nije uhvaćen ni jedan jadni onaj pacov. Ne želim da ubijem ništa, pa ni njega. Tamo, u onom ćošku kuće, kao što sam vam već objasnio. Sinoć, šta se dogodilo? Došao nam je ponovo puh. Opet je rešio da napravi gnezdo. Nabacio. Nismo bili tu 5 dana, vratili se, sve ok, normalno, 2 dana, evo, sinoć je ponovo počeo da pravi. Znači, moram ga istuširati ponovo, dok ne bude imao dobro gnezdo i pravio bebe. Moja dana, što sam vam rekao, već je zalila baštu. Evo ga, vidite, naš mali paradajz je počeo da raste, čeri je počeo da udara, to mi je drago. Džungla je ovdje, ono totalna džungla, ovo je sve nikovo ko blesavo, sve raste, sve će da daje plodove. Buranija je počela da daje plodove, ne znam možete li da vidite odavde, čekaj da ga raširimo, evo ga, buranija moja mila, aha, ćemo da jedemo buraniju čoveč. Buraniji se više radim nego ičem. Tako da, ja mislim da ću prvo da oteram ovoga. Znaš šta? Ajde kad sam već tu, da vam pokažem kako ja to radim. Ovako, uzmem fino crevo. Dođem ovdje. Popnem se na ovu stepenicu.
Okrenem ovo na jet, gdje je jet, evo ga. Okrenem na jet i krenem da prskam odozgo. Zašto odozgo? Da nema gdje da beži i da misli da je prava vremenska nepogoda. I evo ovako. Znam da ćete reći, znam da će neki reći, čekaj nešto mi mili po ruci. Znam da će neki, jebote šta je, ajde, mrav. Znam da će neki reći da ponovim, znam da će neko reći, evo treći put. Da nije lepo što ovo radim sada i da ga okupam i da ga teram. Ali da vam kažem, nije lepo ni od njega da pravi svoju kuću u mojoj kući. Znam da će isto tako opet neko reći, ti si došao na njegovu teritoriju, nije ona tvoja. Jeste ga vidjeli kako je pobjegao? Možda ste i u pravu što se toga tiče, ali da vam kažem, na ovom ovdje mjestu nije bilo ništa. To vam garantujem da nije bilo ništa. Jer smo Dana i ja ovo sve sami raskrčili i znamo kako stvari stoje. Sad ću da prođem s druge strane i malo s druge strane da to isto uradim. I nadamo se da će opet da se skloni na nekoliko dana. Tako da ima, brate, on ovdje koliko god hoće. Šuma, brate, ja da sam htio komšije ili cimere, bar bi im naplaćivo. Ali da vam kažem, tek je počeo sinoć da pravi gnezdo, znači ubacio je možda jedno 5-6 listova. I to je bilo to. Ali da budem iskren, da vidim da je slučajno napravio gnezda i da ima male, nema šanse da bi ovo mogu da urati. Ja neću pacova da ubijem, ne puh. Mada je ista sorta. Pacov, šta je pacov? Pacov ti je veverica i pacov u kombinaciji. To, znači, jedan sam deo već odradio. Sad planiramo za drugi deo. Šta je drugi deo? Drugi deo je, vidite mog, prvo da vam pokažem šta moj Roki radi. Vidi ga, ide u ovaj luk i misli da mu je to trava, jadno kuće. Jer vidite, ovdje nema trave normalno, ovdje je sve puzavica i čudo. I kamen. I on jadan misli da je ovo trava. Znači, za sljedeću godinu ćemo očistiti jednu finu eriju i kupit ću trave i bacit ću mu, nek mu samo trava tu. Nek ima gde svoju travicu da stane i da piški kaki već šta radi. Da mi nastavimo sa ovim šta sam ja planirao za danas. Sad idemo dalje. Nadam se da će sunce biti ok da vam pokažem. Evo. Krov. Vidite koliko lišća po krovu ima. Sad da mi se ne bi ovo lišće sve skupilo ovdje u oluk i otišlo dole i kroz onu cev zapušilo sve, moram se danas popeti da vidim. Nema ga puno, ali ga ima. Moram se danas popeti i da očistim krov. Sve ću češće i češće morati da se penjem i da ga čistim, zato što je vidite kako je sve drveće oko nas. Mi smo ovo sve ostavili kako jeste. Kako je Bog naredio. Tako, to je bio plan, a imam još jedan plan. Njega ćete vidjeti na samom kraju. Ako ostanete do kraja, naravno. I kako da zaboravim, treba da zasadimo 2 limuna. Sibirski limun. Vidite kako je lepo. Moramo naći dobro mjesto. I to je još jedan deo zadatka za danas. I naravno moram se presvući. Ne mogu dobrim, finim, čistim pantalonama da radim i bez mojih patika. Pa polako sve, jedno po jedno. Malo radimo, malo odmaramo, ne živimo nigde i to je najveća dragost i čar života kako mi živimo. Jer radimo, nam se ne radimo i to je to.
Sad pripreme za da idemo na krov. Samo da vidim da sam upalio kameru. A, jesam, drago mi je. Znaš koliko puta ovako nešto snimim, a nisam nikad pritisao ono da snimam, pa to je haos. Ako i vi snimate, recite me što je vama događa, ili to samo meni. Sada metla i kanta. Vjerovatno se pitate što metla i kanta. Sad ću da vam kažem i da vam pokažem. Zato što ne želim ovo lišće da bacam dole na terasu, da nam je kafa. Ne želim da bacam dole gdje nam je ta druga bašta. Definitivno ne želim da bacam ovo lišće. Tamo vidite da nam je druga bašta i na našu stazu ovdje. Ne smijem baš puno da priđem ivici. Bojim se da, šta? Ne padne. I sada, kad smo taj deo sredili, idemo čišćenje. Kako čistim? Sve ću u oluk i onda ću iz oluka da pokupim u kantu i da odnesem nazad u prirodu. Mislio sam ovdje da napravim još jednu terasu na ovom krovu. Bilo bi pravo cool da sedimo na vrh krova i da gledamo vodopad, ali se vodopad ne vidi odavde, od granja i svega. Vidite vi koliko je ovo strmo sve. Jer vi možete ovo uopšte da zamislite. Onu sam stenu ja očistio tamo, ako vidite, čisto da bude lepše. I sve ove puzavice što vidite mrtve okolo, ja sam ih posekao da ovo drveće proživi ponovo. I verovali ili ne, proživelo je. Ja sad idem da bacim ovo lišće tamo u prirodu i mala pauza pa ćemo da vidimo šta ću kasnije. Jednom mi je jedan rekao, ne bacaš ti to u prirodu, ti to negdje drugdje bacaš u potok, jel tako nešto da je rekao. Više se ne sjećam baš i nije baš bio komentar kako treba, pa da nisam baš nešto ni htio zapamtiti. To da vam pokažem. Priroda.
lišće u prirodi. A što se tiče bacanja u potok, to bi samo nenormalan čovjek mogao da radi, bacao bi sebi u onu cevu da bi nju zapušio, moram da je skidam skroz da je otkrčim. Ja sam od onih koji voli da skloni alat odmah kad je posao završen. A isto tako sam od onih koji ne voli da skloni alat ako posao nije završen. Pa onda imam nekoliko mjesta, par gomila koje koristim da malo radim ovo, malo radim ono. U svakom slučaju sa medvinama je gotova, sa njih moram da sklonim. Ove sam merdevine donao iz Amerike. Napravili su nam kuću. Zagledao sam se dole, ne znam šta je ono, buba ili je zmica ili ne znam ja šta, čekaj da vidim. Boga mi je onaj stršljen, a jako manijak. Treba malo dočistim neka naočar, vidio žuto, mislio da je žuti list. Pa sam ga malo, kako je ležao, ja gubao, da me zdekao kako bi kupio. Volio bi da zasadim ove limunove. Mislim da ću onaj deo što sam planirao za roštilj da obeležavam, nešto se zezam, mislim da ću to ostaviti za sutra. Jer imam još nekih ideja za kraj dana. Ajde pa da vidimo. Da vam pokažem kako ova rupa napreduje odavde. Koliko možete da vidite. Ovo je samo ono sneak peek. Nećemo sve da vam pokazujem. Dolaze epizode. Sad mi je vreme da zasadim ova dva sibirska limuna. Gdje god da ih zasadim, može biti problem. Razlog je, zašto može biti problem? Razlog je u tome što ovaj raste sa trnovima ovako velikim. Moram vam pokazati. Ako budete mogli da vidite. Evo. Čekaj, daj mi je prst, evo ga. Evo, vidite, ovdje je već trnovi. Vidite koliko on već trnja ima. On kad poraste, trn je otprilike ovoliki. Tako je širok od stabla i onda se sužava naravno kao pravi trn. Meni je sad bitno da mu nađe mjesto tamo negdje gdje mogu da ga zalivam i da ima sunca. Ali da nema previše sunca, znaš kako to ide. Neću nigdje da ga stavim da bude u bašti. Pošto ni dana to neće ni ja, naravno, da bude u bašti. Kad poraste da nam kopa oči, ne znam nija šta. Tako da sad ću da prođem tamo pozadi da pogledam, ako bude moglo tamo, idem pašo i kopamo. Jednog dana ćemo valjda sve ovo završiti i ništa nećemo morati da radimo. Samo da jedemo, da pijemo i da spavamo. To je plan. A do tada?
Ovo mi greda treba. Još nešto što moram da uradim. Ovu sam sekiru našao. Ćirilicom je utisnuto D. Znači da je verovatno neka srpska sekira. Ne bi bila ovdje u Srbiji da nije. Mada ja imam Slovenije, tako da nema uopšte pravila. Moram da napravim dršku za ovo. Ona je varena ovdje, ali mogu vam reći da oštriju sekiru u životu nisam držao u ruci kad je naoštrim. Neverovatno što radi. I to je jedan od poslova koji moram da odradim. Ajmo sad da mi tražimo zemlju da zasadimo ono. Evo ovdje sam planirao. Da očistim ovaj deo. Ovdje ima kamena dosta. Da ga očistim. Ovo je jestivo, ovo ćemo presaditi. A mislio sam da ga evo ovdje zasadim. Pa nek raste. Imaće dovoljno svetla, nadam se. Evo, to ćemo ovdje presaditi. Odo pašu. Hoću da povadim kamenje, da ostavim zemlju, naravno. Kažu treba uvek 2 ili 3 puta veća rupa od korena da bude. A mi hoćemo da ima dobar koren i da dobro raste. Ja mislim da će ovaj deo ovdje ovako bude odličan za to. Zemlju čuvamo, kamen izbacujemo. Odmah se setim kad sam počeo da kopam za baštu. Dragi Bože, koliko tu kamena, još ga ima. Još ga ima neiskorišćenog, ali ako Bog ga sutra zarošti, a posle ovoga iznenađenje. I da polako završavamo. Da vidite naš jedan običan, ovo je naš jedan običan dan, ali ono najobičniji mogući dan koji može da bude ono što bi rekli opušten, bez ikakvih posebnih varijacija, problema i čuda i komplikacija. Kad sve radi ono, znaš. Doduše nije da sad sve radi, ali radi kako treba da radi. Ne smijem da idem previše vamo, zato što mi je ovdje stub od ograde. I tu mi je beton ovako. I sada moram više da se fokusiram na ovu ovdje ovakvu stranu. Mada on kad počne da raste, ovaj limun, on će da ima svoje korene i ovo će da bude 2 limuna, jedan uz drugi. Imaće dobar koren, pa ja da vam iskreno kažem, ako izvoli stup, baš mi briga, zavrnut ću ga za ovo. I napravit ću novu rupu. Ali mi je bitno dok ne poraste šta će biti. Šrup. Maltene ne mora, Ašo, nisam trebao ni ga donosim, sam ovaj kamenje da izbacim. Ovdje je neka kamenčina, dobra. Da vam odmah kažem, ako ćete živjeti ovako neki život u prirodi, nema ništa na silu, bitna je upornost i da se malo pomalo. Evo vidite. Mogu sam ja zapnem ovo ruki da ga razvalim, ne znam nije šta, ali što bi sebi lomio kosti
iz globove, a treba će mi, znaš, što kažu, nismo mlađi, sve smo stariji. Još jedan kapitalac. Vidite kako to, sve malo po malo i to ti je to. Da vam kažem, ovaj limun, oni preporučuju da zemlja ima malo kamenja unutra, da se voda ne bi zadržavala, to je to. Tako da će dobiti ono savršeno. Sad, što se tiče svetla, jedino pitanje. Da mi zasadimo ove naše limunove. Dva komada. Ćemo početi uplitati da rastu ovako zajedno. Ćemo fino ovako dogradimo kamena. Da moj Roki ne dođe da zapišao. Kao ova žena. A vi meni recite šta vi mislite, vam se sviđa ovo. Sad ću da ga zalijem i taj deo posla je gotov.
to je bilo to sa zalivanjem. I sad nek mu Bogu pomoći da raste. Pratit ćemo ga, gledat ćemo ga. Biće dobro, biće dobro. Sad ću da vam pokažem ono iznenađenje što sam vam rekao na kraju. Stiže. Stiže. Eto, dragi moji, dobrodošli u epizodu 8. Danas raspravamo onaj čoško što nismo raspravili u epizodu 7. Tako da je svaka epizoda jedna za drugu. Sve što nije raspravljeno mora biti raspravljeno. Ima malo više volje danas da postanem za radom. Ne znam zašto, nisam siguran. Ovo sam tražio i evo to sam ga našao. Ne ga vedam da sam ga našao u dalje. To mi je druge kamere koje sad snimam. Nema mašan, da vam pokaže. Eto, vidjeli ste šta se sve ovdje događa u jednom danu. Odo kod moje dane pa ćemo da nastavimo. Tako je naš dan. Evo je moje dane. Ćao bre! Do it again, kiss. There we go. To je bila moja beba, to sam bio ja. Evo je od mene poljubac. To vam je otprilike jedan uobičajeni dan kako mi provodimo ovdje na planini. Ima dana kad se ne maknem s ove stolice, a ima dana kad se rastojim od posla. Eto, danas smo odradili nekoliko stvari, nadam se sviđa, a mi sljedeći puta vidimo se.